Dobro, ovo je tumačenje Srđana Mitića kao pravnika, ajde sad kao građanina Pirota, kao nekoga ko se dugo godina bavio politikom, izašao iz politike iz ličnih razloga. Kako tumačite sve ovo što se dešava ovih dana? Pa, da vam kažem, tumačim u skladu sa onim što se dešava u ovom društvu. Desio se jedan vrlo ozbiljan incident i tu nema spora. Mene je lično najviše šokiralo i uplašilo kada je ministar Vesić rekao da se radi o pruzi koja je 2017. godine praktično van upotrebe za putnički saobraćaj, a da je navodno bilo moguće voziti opasan teret brzinom od 30 km na sat, što mi je smešno i asocira me na film Maratonce, da je voz juri 30 na sat, da u 21. veku se mi vozimo prugom koju je napravio kralj Milan i da 35 kompozicija nedeljno prolazi kroz širi centar Pirota prugom gde smo videli da ispadaju oni zakivci. Znači, to je ono što je uznemirenje. Iza toga je očigledno da ogroman broj medija tome nije posvetio dužnu pažnju, u kom smislu da se vidi kakvim se to prugama teret prevozi. Čak i o samoj nezgodi mediji svi u Srbiji su praktično izveštavali preko vašeg portala, odnosno prenosili vesti sa vašeg portala. O nastupu ministarke ja nemam reći, mogu samo da pohvalim gradonačelnika, što retko činim, da je njemu bilo neprijatno, jasno se videlo na snimku kako se ona ponaša. To je moj lični utisak i mislim da je korektno rekao da će on ostati ako treba još pola sata da da izjave. Znači, ponašanje ministarke je bilo blago rečeno skandalozno, nemam vremena, drugi ti postavlja pitanja i tako dalje. To ne priliči jednom službeniku vlade koji je mora da služi građanima, a ne da se ponaša tako da je nedodirljiv. I to je meni utisak kao građaninu. Da li je ovo društvo sposobno da razluči sve ovo čemu ja pričam? Očigledno da nije. Nažalost, mi nemamo više građane, mi imamo sve više podanike koji apsolutno sede i prihvataju ono što im neko kaže, ne misle svojom glavom. I eto, to sad kako će ko da protumači, ja ne znam, ovo je moje lično mišljenje. Ali sve ovo je posljedica stanja u ovom društvu. Ono što se dešavalo kasnije sa izjavama ministarke Irene Vujović, kako se sa njom ophodili na društvenim mrežama, to nije odgovornost naše medijske kuće. Pazite, to nema nikakve veze sa vama. Ona je bila dužna da da izjavu. Ona je dovoljno pametna da zna da u 21. veku, u doba tehnologija, njena izjava sledećeg sekunda je, znači, viralna u ovom internet svetu i nema šta ona da se ljuti. Upravo je to razlog što mora da vodi računa šta priča. Ne samo ona, nego svako. Svako. Znači, danas svako ima mobilni telefon, svako može da snimi, pogotovo političare. Oni su, znači, dužni da odgovaraju. Postoji praksa Evropskog suda pravde koja kaže da političari moraju da budu posebno, znači, rezistentni na svakakve vrste reči koje im se upućuju. Ja ću vam reći da konkretno u Babušnici pre 10 godina je čovek rekao za jednog čelnika opštine, ne mogu da parafraziram, ali da je lopov, da se bavi nezakonitim radnjama i tako dalje. Naš sud ga je osudio. Išao je do Strasbura čovek. Strasbur je rekao,
u vršenju javnih funkcija dužan si da trpiš svakojake, pa čak i takve kritike. Znači, običan čovek i političar je razlika u tome kako prihvataš i šta može da ti se kaže. Ako si na javnoj funkciji i ako ti neko nešto kaže u vezi javne funkcije, pa makar i to bilo loše, čak možda bilo i uvredljivo, moraš to da istrpiš. To je praksa, znači, Evropskog suda za ljudska prava. S obzirom da smo mi tu gde jesmo, mi ćemo malo da pričekamo još, da to prvo dođe u svest građana, a kamoli da ode nešto šire. Kad rekoste da pričekamo, da se samo nadamo da će ove cisterne što pre biti uklonjene sa pruge, to pa sigurno. Ajde i da očekujemo neku rekonstrukciju. Eto, ne, da se nadamo da budu uklonjeni i da se nadamo da se to više neće ponoviti, a normalno za prugu da se popravi. Pazite, ova pruga je prošla kroz širi centar Pirota i ona ide kroz centar Niša. Ajde samo da pomislimo šta bi se desilo da se to desilo, recimo, kod Malog mosta, na primer. Ili da se to dešilo u centru Niša. Znači, o tome mora da se razmišlja. Znači, stvar nije uopšte tako jednostavna.